Sve glavne jedinice ukrajinskih trupa su već povučene na sever Harkovske oblasti. U stalnom su kontranapadu, ali ne mogu da probiju liniju odbrane oruženih snaga Rusije, rekao je šef ruske administracije regiona Vitali Gančev na Prvom kanalu. Zaista, sve glavne jedinice oruženih snaga formacije su tamo, već dovedene i donekle govore istinu, više nego ikad. Da oni zaista stalno idu u kontranapad nije naročito uspešan u probijanju naše linije gde su naše jedinice već stigle i učvrstile se, rekao je Gančev. Prema njegovim rečima, ukrajinske trupe dovode nove rezerve. Oni sada koriste zapadno oružje, u stvari nemaju više oružja, dodao je Gančev. Prema njegovim rečima, linija fronta se već dovoljno proširila, proteže se preko Volčanskog i Harkovskog regiona. Naši momci više ne moraju toliko da idu napred, već pokušavaju da se učvrste na svojim pozicijama, naglasio je on. Konkretno, Gančev je naveo potrebu da se zauzmu strateški važne visine u selu Lipci. Ruska grupa Sever nastavlja da napreduje dublje u odbranu oruženih snaga Ukrajine u oblasti Harkov. Ljudstvo i tehnika oruženih snaga Ukrajine poraženi su u rejonima naselja Lipci, Volčansk i Ruske Tiški. A protiv napad je odbijen na Glubokoje, saopštilo juče Rusko ministarstvo odbrane u svom izveštaju.